govorio, pa ćemo razgovarati sa Mionom. Nenade, da li si zapamtio dok smo stali? Ja uvek pamtim, tako da dobro pamtim sve sve što bile. Ove, kako se zove, rečeno je o tome da kao nekog pod kontrolom, kako je rekao Stanislav? Diktatur, komanda. Komande. Da, niko nije pod komandom, niti sam ja pod njenom komandom, iako poštojem sve ono što treba da se poštoje, ono nešto što je osnovno i što znam šta ne trebam da radim, što mi ni ne pada na pamet, pravo da ti kažem. Tako da ne smatram ni njeno nikada nešto što kaže komandom, nego sugestijom koju uvažim, eto. Tako da je to to. Hvala ti, Nenade. Razgovarat ću sada i sa Mionom kad god imaš potrebu nešto da repliciraš ili ubaciš se. Pa neću da se ubacujem, puštam je sada da ona suprotno od svega kaže. Dobroveče. Verovatno. Dobroveče, Miona, kako si ti? Onako, iskreno. Onako. Zbog čega si tako hladna i tako, kako Nenad kaže, bezosećajna prema njemu? O tome je bilo i reči u onoj vašoj svađi neposredno pred početak emisije. Pa od samog starta, mislim od te nove godine, konstantno se provlači ta moja hladnoća. To nije danas, juče, prekjuče, to je tako, eto, nakon tih 20 dana vezu, tada je počela ta moja kao hladnoća po njegovom mišljenju. Tako da od tada je on to meni nabacio na nos. Smatram, to nije ništa novo, to je nešto se već dešava i dešavalo se. I po njegovom mišljenju je to hladnoća, ja to ne smatram, ne doživljam to tako apsolutno. I nadam se da se neće nastaviti, ali ja zaista ne doživljam to tako. Ne znam da li sam ja luda. Šta ne doživljavaš kao hladnoću, tačno? Ne doživljavam to što priča ti si hladna, ti si hladna. Ja ne smatram da sam hladna. Ja sam takva. Prosto i to je to. Nismo isti. On je takav kakav jeste, ja sam ovakva. Tako da to ne smatram hladnoćem. Ali kada me nešto iziritira, znam da teram inat, znam da budem bezobrazna, znam da bockam, to stoji. To su stvari koje su takve kakve jesu, ali da sam hladna, hladna, to nema veze s vezom. Čekaj, kako onda objašnjaš konkretno to kada tvoj dečko hoće da te poljubiti i kažeš da isto njega voliš jednako kao što on voli i tebe, a ti mu kažeš, ej, neću sad, ne ljubi mi se, stavila sam karmin, nemam još mnogo krmina, hladne su ti ruke, skloni se, nemoj da me grliš. Pa Darko, kada sedim u emisiji, kada mi samo nešto ledeno ovako pod majicom, kaže malo ledene su ti ruke, pomeri se. Zašto on tako traumatično shvata to moje? Skloni ruku, ledene su ti, zagri ruku pa poslije. Znači nisam ja rekla nemoj da si me pipnu u životu, fuj, odvratan si, gadan si ili ne znam nija šta. To su neke stvari koje su normalne, od kojih on napravi, ne znam, to je sad jao pakao strašno, šta mi je rekao, užas. Mnogo tih situacija, ili su česte te situacije? Izvini, iz njegove priče negde shvatamo da je mnogo više tih, nažalost, situacija nego onih u kojima si ti umiljata, u kojima si ti tako dođe da njega zagrli, poljubi, čačne, dodirne, pokaže tu vrstu nežnosti. Pa verovatno zato što vam previše umiljat, ja sam onako normalna, kako da kažem, i onda to tako deluje možda. Ne znam, da je drugačiji muškarac ili sa njim drugačija devojka u odnosu, sve bi to bilo možda i normalno, ali pošto sam ja baš onako drastično drugačija od njega, onda možda tako da, ali zato što on stalno kuka, mislim, kuka, stalno me podbada za te neke stvari, stalno priča o tome, kada je emisija, tipa, sednemo 3 minuta, nećeš mu hvatiš za ruku, a? On to da ne kaže, bih to sigurno radila. Nakon kog minuta. A ti onda nećeš namjerno zato što on traži, zato što ti on to prebacuje. Mene to počne da iritira kada, šta nećeš da mu uhvatiš odmah? Samo što smo seli par minuta ili legnem u krevet i ono, uhvatim se za glavu malo, ono da spustim bukvalno leđa nakon 22 sata. On kao, šta sad, kao ne pričam, a? Odmah on krene, on ne sačeka koji minut, normalno nešto, nego odmah on misli da je to zbog nečega, da se nešto desilo, da sam ja ovakva onakva. I ne znam, mene to nervira. Te sitnice, te stvari mene nerviraju užasno. I onda tu, naravno, kad mi on tako nešto kaže, odlepim i tu krene moje. Jel si normalan, jel moguće, možda sad čekaš koji minut ti i to prerasta u raspravu, uglavnom. Vidim da se Ša ismejao, verujem, od muke dok je slušao šta priča. I ja sam se smela dok je on pričao. I ja sam se smela dok je on pričao, ali se nisam mešala. Rekao sam, neću da se ubacujem, ja sam ispričao kako jeste. Ona neka priča kako jeste, ja znam kako je i vidno je sve, tako da ovo što pričam je standardno njeno. Da, Miona, da li ti u kojoj meri boli ili na neki način možda grize savest zbog toga što si možda tek sad shvatila da si prema Stanislavu
ispala loša? Ja sam to u samom startu znala da sam ispala loša. To nije ništa novo, mislim. To sam znala i sve samo što... Kako da kažem? Dešavao se odnos sa Nenadom. Nekako nisam toliko razmišljala o svemu tome dok nije bila Nova godina. Dok nisam čula neke stvari. Pa me to malo poremetilo i kao, ne znam, ponovo razmišljala o tome par dana i ponovo se vratila na sve ovo. Kao izbacila sam to, negdje sam potisnula u svojoj glavi i naravno kada se priča o tim stvarima, kada se polemiše, kada ja počnem da razmišljam o svemu tome, naravno da nije lepo s moje strane, ali šta da se radi, tako je, kako je, tako se desilo, vreme da vratim, ne mogu jer se to desilo iskreno s moje strane sa Nenadom što se desilo, tako da nisam ja sad to ne znam iz kog razloga uradila, pa kako ti objasnim, prosto tako je, kako je, da vratim vreme, ne mogu sad da pričam izvini ovo ono, nema ništa tog izvini, da kažem da mi je krivo što je tako ispalo, jeste ružno ispalo, krivo mi je, posebno što je to na televiziji, što nije zaslužio tako nešto, zaslužio i ako mi je nešto smetalo, eto, pre ulaska, da kažem, takva i takva situacija, ali ja sam osoba koja u odnosima, kada nekog zavoli, prelazi preko mnogo, mnogo, mnogo stvari i dok ne prsnem, tako da... Pitanje je da sam bila napolje, da nisam ovde ušla, ja bih vjerojatno i prešla preko toga i trpela bih u sebi, pa bi me remetilo nešto drugo, pa treće, pa peto, dok ne bi došlo do kraja, do moje granice. A da li je sada ta griža savesti kod tebe izraženija od kako je on ušao u kuću i koja ti se to misli vrzme po glavi, čim ti razmišljaš o tome kako će se on ovde snaći, da li je jeo, da li ima ovoga, da li ima onoga. Nekako ipak stiče se utisak da si pokazala da ti nije sve jedno i da se sećaš možda perioda kada si ti otišla u drugu državu zbog njega i da je on tu bio tvoj oslonac, da je bio tu za tebe. Pa to je to o čemu sam ja pričala. Znači, to je bila jedna moja izjava takva. To sam u jednom momentu rekla kada je došla tih prvih 2-3 dana. To stoji. Ja sam odmah pomisla kao, otišla sam tamo, stvarno se maksimalno trudio što se tih nekih stvari tiče. Izađe sa posla po 5 puta, ali ti treba nešto, spavam, donesem i doručak u krevet. Znači, stvarno se oko tih nekih osnovnih stvari maksimalno trudio. Nekako, ja sam u tom momentu, i u drugoj državi sam bila i sve. Kako ti objasnim? Prosto, kad on ovde došao, naravno, sad ja da to iz neke namere kao ljubav, ovo ono, nego prosto to je neka... Eto, ljudskost, iako nisam pokazala i nema potrebe, možda da pričam o tim nekim stvarima, jer je ružno zbog Nenada. To je nešto što sam ja osetila i ja sam to rekla. Koliko ja god glupa da ispala ili loša prema Nenadu i njega svakako ne treba da zanima da li sam imala tu potrebu ili ne, ali eto, potegla se ta tema. Prosto to je nešto što sam ja osetila kao normalnu stvar. Da osoba pored mene nije kao Nenad, možda, znaš... Možda se ja ne bih tako razmišljala. Ja sad ovdje više ne znam šta je ispravno, šta nije. Znači ti sebe sputavaš i svoja reakcija samo zbog Nenada i da ne bi on reagovao afektivno ovako ili onako? Tako ispravno. Pa, znaš kako da ti kažem? Da, na primjer, evo, za taj rođendan. Ja bih čestitala rođendan da nisam sa Nenadom u odnosu. Sad, naravno, da neću čestitati jer čujem njegov stav po tom pitanju. Kada je Stanislav ušao, ne znam da li bih nešto rekla, da li bih pitala. Ti onda nisi život iskusila dovoljno dobro i mnoge stvari. Očigledno, pa imam 24 godine. Pa to nije malo, 24 je mnogo. Tako da i kada je Nenad, kada je Stanislav, jel mogu da pričam, pošto ti nisam upadala reč? Nego kad kažeš 24, nemoj kao neko ovde imam 22, pa kao... Ok, ja ću da pričam svoje, jer mi upadu šeće ne naspavana, sam to jako ružno. Žena si, nisi malecka. Ne znam, možda bih nešto i rekla, možda bih imala neku... facijalnu ekspresiju, ne znam šta se desa u tom trenutku, jer mi je Nenad rekao, aha, on je, znači, ništa, nula komunikacija, to je automatski, znači, on meni stavi ovako, tako i tako je. Jel to shvataš kao komandu? Pa, ne, to nije komanda, ne može meni niko da komandu, ali da mi je to stavio do znanja takva i takva situacija, to će tako i tako biti, automatski, da sam možda nešto htela... Meni je to blokirano u tom momentu i tu je kraj svake priče. Džabe, šta sam ja htela, da li sam htela, ovo ono, tako da... Pa da li si htela nešto? I šta? Pa ne, ja sam čula, ide, to je Mijonin bivši, i Nenad je rekao, znači, ako je on, on je mene upozoravao, ako nekad dođe do situacije, nek uđe, znači, ništa, nulog, nema šta ti, ovo ono, ja sam već to imala negde u podsvesti i taj, eto, taj moment kad je on to meni rekao, video je da on ulazi, ja sam automatski, okej, to je to, nisam ništa niti rekla, niti pitala, niti bilo šta. Naravno, da je Stanislav nešto rekao na kontu mene, naravno da bih odgovarila, ali nije ništa rekao,
super, još bolje, nisam morala ni da odgovorim, da se nadovezujem, tako da to je to. I sama si priznala da ti se promenila celokupna slika kada si saznala, eto, pre nekoliko dana šta je napolju sve Stanislav činio za tebe i činio ne bi li došao do tebe, preneo ti neke informacije da te čeka i tako dalje, slao dronove i ostalo. Šta se promenilo u tom razmišljenju od kako si saznala te stvari? Pa prosto, ja sam imala eto neko mišljenje. Desilo se šta se desilo. On je okej napolju, njemu je sigurno pakao. Ali prosto da će on tako da to doživi, da će da se trudi toliko. Ja sam nekako mislila, ko hoće nađe način. Ja sam mislila da će on naći neki način, ne znam koji, da mi nekako stavi do znanja. Pa vidiš šta je sve čovek radio, šta mu se padalo na pamet. Aj, ne znam, očigledno, mislim, kao što vidiš, ne znam. Tako da ja sam imala eto neko to mišljenje u svojoj glavi da njega boli uvo, da mu nije toliko stalo, da ovo, da ono, i pričala sam sa ljudima i sa više ljudi, tako da nekako sam to mišljenje stekla kroz te razgovore i sve to, a zapravo nije ni na kraj pameti bilo tako nešto. Kada su mi moji za Novu godinu ovde rekli da se trudio da dođe do mene, da ono, meni je to bilo kao šok. Onda sam čula posle, ma nema ništa toga i kao, okej, ma ne, to su gluposti, to su mi samo moji rekli da bi mi rekli. I u tom svi sam mislila da su te lagali da bi te udaljili od ŠA? Pa nije da su me bukvalno lagali, ali ono, trudio se, mislim, možda je nešto postao, samo nije uneto. Ja sam to mi sad uradio i kao, okej, svako je mogao pošto se unese, ali da je tako nešto uradio, to nisam očekivala, iskreno niti sam mislila da je tako nešto uradio. Da, ali šta se promenilo u tom razmišljenju od kako si to saznala? Promenilo se to da nije baš kao što sam ja zamišljala da ga boli uvo, da će kao da se potrudi, da pokuša da se istima i sve. Ja sam mislila ništa. Postoje za Slavu to što je poslao. Kako da ga boli uvo, živjela si mi ona kod njega? Ne znam, prosto je tako nekom... On te pusti u reality, imate neki dogovor da se držite, ajde, idi tamo, pa kad se vratiš, nastavljamo dalje i tako dalje. Zar si stvarno mislila da ti u jednom trenutku uploviš u vezu sa drugim muškarcima i da njemu sve ravno i da ga apsolutno boli uvo? Nisam mislila da će da se potruje tako i da će baš to tako doživjeti, iskrena da budem. Jer sam sa mnogo ljudi ovde pričala dok još nisam i sa Nenadom ušla, odnosno mnogo ljudi mi je reklo i starih, iskusnih, i sa Milenom sam pričala, i sa Anelom sam pričala, i sa Nenadom dok nismo ušli u odnos. Ne znam sa kim sam još pričala, ali uglavnom to su neki ljudi koji su stari, koji imaju nekog životnog iskustva, gde su mi rekli to što te neko pusti da uđeš u reality, to može bude i dok je mnogo te voli, ali od toga nema ništa. Isto tako, ne volite dovoljno. Milena mi je prva rekla, to što te pustio, to ne znači da te ne bi te pustio. Nenad mi je to rekao i sa Aneli sam dosta puta pričala. I ko zna šta će se desiti, Milena mi je također rekla, tačno se sećam tog razgovora iza hotela. Te veze kao uđeš u reality, ovo ono 10 meseci, ti tu, on je napolju, 80-90% tih veza ne uspeva, to se završi da ti ni ne znaš da si raskinuo, da je ta osoba napolju već ko zna sa kim, a ti si ovdje sve vreme kao čekaš i Nenad mi isto tako nešto rekao, da je on bio veran prošle, pretprošle godine, maksimalno nije ništa radio, nije pogledao nigde, izašao devojka, ono, ništa, u svetu, ono raskinulo odavno, boli njuvo, tako da ne znam, sve te neke stvari, onda isto, taj naš odnos napolju, to što ja njemu nisam bila na prvom mestu, te stvari neke koje nije menjao, neke sitnice, to što ja sad pričam, iznosim prljave, što mi glupost neke strane, jer nije imalo možda ni potrebe da iznosim te stvari, jer sam ja napravila grešku, pa sam napravila koliko god ja sad pričala o porukama, ne porukama, to ne umanjuje moju krivicu, tako da sad sam malo svesnija tih nekih stvari, živjela sam u nekoj zabludi, kao, ma lagano, ma šta to ovamo tamo, nije ništa, dok, eto, nije počeo toliko se polemiš o tome dok nije on došao, tako da, ne znam, sve u svemu, tako je kako je i... Da li si, Mijana, nakon tih novih informacija se pokajala kada si shvatila, uslovno rečeno, šta si izgubila, a šta si dobila? Da li imaš takva neka razmišljanja, pošto to je stav brojnih ljudi u Beloj kući koji o tome komentarišu, o tome pričaju i stava su da si ti to shvatila, samo možda to ne želiš jasno da kažeš. Ovako, Darko, da mi je krivo što je tako ispalo, jeste mi krivo. Ali da se kajem, što bi se kajala, ja sam se iskreno zaljubila ovde. Sada se kajem, ajde, najbolje, zaljubila sam se... Zbunjaš me malo, krivo mi je, ali se ne kajem, mislim. Što je ispalo tako bez veze, prema Stanislavu.
to mi je krivo, iskrena da budem, što se tako desilo, to je što nisam to nekako rešila, što ne znam, nisam bar sačekala tu novu godinu ili ne znam nija, da se nešto malo drugačije, na drugačiji način desilo. Ali da sam se zaljubila, mi se Nenad Sido, desilo se, ja bih bila folirant, najveći kad bih ovde folirala nešto sa Nenadom, ja sam gledala i neke klipove ovde naše, gde ništa nije bilo između nas, pa ja vidim da se nešto dešava i samo kroz razgovor. Svako ko je bio na polju, ko je to gledao, mislim, nije normalno da nije vidio nešto između nas. I dok nije došlo do samog tog čina. Jer se to dešavalo neki period unazad. Tako da, a da se sad kajem, nemam šta, nemam ništa od kajanja, niti bilo ko ovde ima od kajanja. Očigledno je tako trebalo da bude i ko zna zašto je to dobro. Eto, šta da kažem. I uvek se vodim u životu time ko zna zašto je to dobro. Uvek. Danas si bila baš decidna u tome da se kaješ što si nasela da iznosiš, uslovno rečeno, prljav veš iz veze sa Stanislavom i da govoriš neke stvari koje zapravo i nisu onako bile dominantne u vašem odnosu, a da nisu lepe. Kako si to nasela i zbog čega se kaješ? Možda mi malo pojasniš tu rečenicu. Pa, ovako, znači, bila sam nervozna prvo kad sam to rekla, ali na neki način to stoji. Znači, to nije nešto što ne mislim. E sad, Nenad i ja smo više puta pričali o nekim stvarima, ono šta se dešavalo meni u odnosu, šta mi je smetalo, šta mi nije smetalo i tako dalje i tako dalje. Gde on meni rekao, dobro, a zašto to ne kažeš, nego ti ustaješ i pričaš sve najlepše o njemu, a te neke stvari kao zadržavaš za sebe i nećeš da izneseš. I ja kao, pa šta sada pričam o tom? Kaže, reci da ne budeš ti ono budala koje, kao bilo mi je sve savršeno, imala sam sve, a uradila si šta si uradila. Ja sad kao razmišljam, pa dobro, ima logike, jer te neke stvari su mene mučile. I na početku, i dok nisam ošto ušla u bilo kakav odnos sa Nenadom. Čim sam ja Nenadu pričala tim stvarima da su me mučile, čim smo se upoznali, znači da je to mene zaista mučilo. To nije imalo veze tad ni sa muvanjem, ni sa bilo čim. I eto, ja kao, ajde, da kažem to, ali to sad ispada kao ono, potez očajnika što sam to iznosila, jer to ništa ne umanjuje to što, mislim, taj moj potez što sam uradila. I onda kao, zbunjena sam, ne znam da li je trebalo, ni da li nije, ni da li je to pametno što sam uradila, nije pametno, totalno sam sluđena, nemam pojma. Pa kako si zbunjena ako si danas Nenadu pet puta objašnjavala se zbog toga kaješ? I on ti kaže kako se kaješ zbog toga i toga i objasni ovu priču što si sad ti ispričala, a ti posle te njegove priče opet kažeš da li kajem se, nasela sam, nije trebalo da nasednem, da pričam te stvari, nasela sam, kajem se. Da, jer je isto bila priča i oko toga da je pokušavao da dođe, da ovamo, ne da kaže, nema ništa, ga njega boli, uvo bre. Ja ne znam, prosto, ispala sam glupa, to stoji, evo, ispala sam glupa, nemam šta pametnije da kažem. Iskreno, sad da filozofiram, da uvijem u neke folije, ovamo, tamo, tako da, eto, tako ispala, kako ispala. A ko se mi su ispala glupa? Da li ispala sam glupa zato što sam... O meni sad zanima, ispala je glupa što je ušla, što se zaljubila... I što je nasjela na... A vidi kako je dečko strave, šta sam mogla da imam sa njim da sam ostala. I to što se zaljubila krila od Stanislava da je zaljubljena u mene i vratila bi se u odnos Stanislavu, a bila bi zaljubljena u mene. Da li je onda iskrena potpuno prema Stanislavu ili bi ispala još gora? Samo to pitam. Izvini, molim ti ponovi pitanje, sad mi upada, a sluđena sam. Pa evo, možemo da čujemo odgovor na to njegovo pitanje, mislim, zato što... Šta, da li sam ispala budala, aha, ne zbog odnosa, ne mislim zbog odnosa sa Nenadom, nego zbog toga što sam iznosila te stvari, što sam mislila da ga voli ona stvar i kao, voli ga uvo, on je jebi ga napolju, nije poslo, izlazi, stigla su ta hipotetička, Milan je rekao da to je sigurna informacija, gledam u storije, izbacuje ovo ono, ja sam to, kad sam čula nekako komentar, boli me ona stvar za Milanu kada je rekao storije, plavovi, te neke devojke, za rođendan, za slavu su mi, ništa mi od njega nije stiglo, moju čestitkama, ništa vezano za njega. Ja kao ono, sve mi je ukazivalo na te neke stvari, da sam skroz ono, ne znam šta se dešava, mislila sam to je to, skroz i prosto, eto, kada mi je on rekao, ma nije se potrudio i te stvari, treba to da kažeš, možda nije trebalo samo da iznesem te stvari, za to mislim da sam ispala budala. Da, ali znaš ovako kad pričaš, sad moram da se nadovežem, delo je kao da se kaješ... Moraš da se nadovežeš 16 puta, ajde nadovežeš se. Moram, zato što toliko si jasna i nejasna. Delo je
da si ušao u odnos, da ne bi ušla svakako u odnos, a zaljubljena si u mene, da nisu ta pitanja stigla i za sve to. Pričam o tome što sam iznela taj prlja veš, te poruke što sam iznela za te stvari. Ali koga boli uvo? O tome pričam da sam nasela i da sam o tome počela da pričam. Ali koga boli uvo, da li su hipotetička? Jesi ti više... Neću da vičem. Neću da vičem. To je pojenta. Jer si ti više puta rekao, ajde sad, ajde ustani, reci. Ti si potencirao, ima tu još stvari, ali mi ona neće da priča. Ima tu stvari, nije sve bilo sjajno. I samim tim što si stalno pričao o tome, ja sam rekla da se dešavalo to, to, to i to. Na to mislim konkretno. A da li si loša o Stanislavu pričala da bi zadovoljila Ša? Ne, bre. Ne, nego prosto, eto, on je stalno ustao pričao, nije sve bilo tako sjajno, ona je meni pričala, treba da kažeš, nemoj ti da budeš sad tu najgora, reci kako ti je bilo, nije sve bilo savršeno i sama znaš. Pa dobro, čovek ispada lud, zato što on je pljuvao vašu vezu u kojoj nije bio akter, a ti si pričao, ne, sve je bilo super strava, on kaže, pa kako je bilo strava kad mislim, ja znam drugu priču, razumeš? Iz tog razloga sam ja ispričala te stvari, eto. Iz tog razloga. Evo, ja ću malo da uprostim. Ljudi smatraju, ljudi u kući koji vas komentarišu i gledaju i prate, smatraju da si ti shvatila nakon tih dronova i tih pitanja, da si shvatila da si ispala glupa u smislu, Bože, kako sam ispala glupa, umjesto da sam bila pametna i da sam bila svesna da me dečko voli, da me čeka i kakve se planu ima sa mnom, pa da sam ostala sa njim i da me boli uvo, nego sam se zeznula i ušla u odnos koji mi je sada haotičan, katastrofalan, svađamo se non stop, guši me, daj mi i tako dalje. Da li je to tako ili ne? Ne, nije tako. Nisam ispala glupa što sam ušla u odnos, ali zaista, eto, kada je bila ta nova godina, da sam imala to na umu, ne znam, možda bih čekala još malo. Iskreno da budem. Ali bi ušla u odnos. Čekala bih još malo, kao što smo i ti ja pričali da čekamo i ti i ja novu godinu. Naravno, ali si bila svjesna da si odlemila, brate, i ja isto. Znači, desilo bi se kad tad. Čekala bi još malo i eto, posle 15 dana bi tu stigla korpa, lupam sad, evo izmišljamo, korpa cveća, da li neki prsten, da li neki medvedić, šta god od Stanislava kao znak. A ti u to vreme kaže da si već bila zaljubljena u Ša. Da li bi ti onda ostala privržena Stanislavu ili bi rekla, ej, izvini, ja sam zaljubila, doviđenja, prijatelj. Darko, možda bih se malo spustila na zemlju i razmislila malo, onako o svemu malo više i lepo šta i kako, nego ne znam, prosto kada su moji došli, kao da su mi lupili neki šamar realnosti, iskreno ti kažem. I onda sam ja malo stala sama sa sobom i rekla njemu da želim da razmislim o svemu, ali nisam mogla da razmislim lepo svemu, jer je on konstantno, ne, mi ako se odvojimo, to je to, bio je haos kakav je bio, ja nisam mogla stvarno da gledam njega koji pravi haos i kao neću da budem sa njim, izaći ću iz kreveta, neću ovo, neću ono, nego sam pokušavala da izbalansiram tom situacijom, da ne ispadnem najgore ni na ovu, ni na onu stranu, nego da ja trezveno razmislim šta i kako. Ali to se tako dešavalo kako se dešavalo. Izvini, sad meni, evo zašto ja moram da se nadovežem. Ti sada kažeš da si ušla, onda si ostala na silu sa mnom u odnosu. Tako sad pričaš. Upravo si tako rekao. Nisam ostala na silu, nego bih lepo... Tako smo svi razumeli. Mislim, to sam ja prvi razumeo, ljudi. Okej, ti si razumeo, ja ne mislim tako. Ja mislim baš o kako pričam. Kako ćete vi da tumačite, to mene zanima. Ja pričam kako osjećam. Treba da te zanima kako ćeš sada da tumači to. Pre svega, treba njegovo tumači da te zanima, ne moje. Darko, kunim ti se, sam sam doneo zaključak i rekao. Kad sam ja to rekao, Lady je rekao, tako sam i ja shvatila. Sam nisam nikog za stolom slušao. Ja pomno pratim svaku njenu rečenicu. A možeš da nastaviš do kraja da pratiš, pa kad završim izlaganje ti mi sve reći. Evo, upravo si rekao da si se zajebala. Hvala ti. Nisam se zajebala, nego da bih razmislila lepo o svemu. Da bih lepo razmislila, da bih sačekala da trezveno ako donesem odluku u svoje glavi šta i kako. I to je to. Ja mislim da Nenad... smatra da bi normalno da ti kao njegova devojka sad odgovoriš, ja bi svakako ušla u vezu sa njim i ovaj čovjek, svakako sam počela da se hladim od njega, a za ovim sam odlepila i ne bi postala sila koja bi i mogao bi medved da stigne i mečka i žirafa, ja bi bila s Nenadom i zdrav doviđenja. A Nenadu smeta što ti kažeš da bi razmislila. Darko, tu se kosi u tom momentu osoba koju sam volela sa osobom u kojoj sam se zaljubila. Koja mi se svidela prvenstvo, nisam se odmah tek tako, nego mi se svidela, to je bila prvo
neka privlačnost. Pa sve postepeno. Ne mogu ja odmah neko, mi se svidi neki flert i kao, tu osobu volim ovo ono. Naravno sam razmišljala o osobi koja je napolju, koju sam volela, o celom tom životu, mislim, tom periodu sa njim, o informacijama koje su stigle od mojih roditelja, o trenutnom odnosu sa Nenadom, o svemu. Ne znam što je tu nelogično i nenormalno. Pa nisam ja robot kao, e, neko mi se svideo, a za ovog me boli uvo. Naravno me ne boli uvo, jer sam tu osobu volila i to je to. Može da se ljuti kogod hoće i da shvati kako god hoće. Jasno, nego ti objašnjam da iz Nenadove perspektive, da ti kao njegova devojka koja kaže da njega voli zbog toga i s njim u vezi i tako dalje. Dobro, da. Da bi, evo Nenad nek ispravi ako ja grešim, ali ja smatram da Nenad misli da bi ti trebalo da kažeš možda bi razmislila i tako dalje, ali svakako bi bila sa Nenadom zašto se zatreskao u njega i čao. Razmislila bi, konkretno sam rekla, ja bih razmislila da prođe eto ta Nova godina i sve pa bih donala normalno, to bi došlo kad tad do toga, ali opet ne bih možda tako u tom trenutku, nego i sačekala malo sama sa sobom, ali Darko, ti znaš kako je bilo oko Nove godine. Tri dana pakla i njemu i meni. Tako, meni u glavi bio cirkus Colorado, to ja ne znam kako da ti objasnim. Tako da to što je on pravio haos, meni u glavi bio haos, on je možda pravio ovako haos. A ja sam balansirala tu sa svojim mozgom, sa srcem, sa mamom i tatom, sa Stanislavom, sa Nenadom, šta, kako. Meni tu prošlo 5000 stvari kroz glavu. Koliko bi za tebe bilo negde možda olakšavajuće ili značajno da sa Stanislavom porazgovaraš? I šta bi mu u tom slučaju rekla? Od toga nema ništa. Apsolutno. Nema ni potrebe da se razgovara. Mislim, evo, kroz ova pitanja i sve ove odgovore, mislim, sve se čuje, o svemu smo i porazgovarali, indirektno, što bi se reklo, tako da nema tu šta više se priča. Jel ne želiš zbog šaj zato što poštuješ njega ili ti lično nemaš potrebu? Pa, mislim, nema šta, tu je sve već rečeno. Sad, da li je zbog ša, da li nije zbog ša, prosto tako kako... A to me interesuje, nisi mi odgovarila na pitanje. Znaš kako, nema veze sa ša. Evo, iskreno ti kažem, jer s obzirom na to da je on ušao, da je rekao šta je rekao, da sam ja uradila prvenstveno šta sam uradila, da sam uradila šta sam uradila, pa on rekao šta je rekao, da su tu ta pitanja, pod pitanja, on čuje moj stav o svemu, ja njegov, neke stvari koje bih ja možda uradila, ne radim zbog Nenada, to kažem, zbog Nenada ne bih to i to, to je jasno, jel možete prestati se ponašati kao idioti? Tako da, eto, to je to. Kako to da si se preko noći bacila na dijetu? To su apsolutne nebuloze i gluposti. To je kao, na primjer, kada je Nenad ovde ušao, kada se raspadao, kao sad, kada je bio u stresnim situacijama, za tri dana čovek se osuši. E, tako se i meni desilo isto. Te dijete, te gluposti, to nema veze, ja sam od stresa. Znači, ja mislim da sam smršala 5 kg za tri dana. Ja nisam mogla da uđem u neke stvari sad lagano. Tako da, to apsolutno nema nikakve veze sa dijetom. Ja da sam na dijeti ne bih jela... Ja ću ti reći šta je utisak. Utisak je, to komentariš u ljudi u kući, ne znam sad ko će ti reći to direktno, ko ne, da si ti nekako od prošlog petka procvetala. Da, uprko situaciji koja je za vas troje onako vrlo tenzična i stresna, da si ti nasmijana, da si ti prolepšala, da se ti više nego ranije sređuješ, oblačiš nekako onako... Kao da cvetaš. Darko, ja se isto oblačim kao i pre. To su sve iste stvari, ništa novo. Nema novih parfema, kao što je Nenad pričao. Nebuloze, naravno. Kada je pitao, je li to neki novi parfem? Znači, sve je po starom, sve je isto. Ja ne da ne vidim da sam srećna. Ja bih mnogo volila da sam srećna, ali opšte nisam srećna. Ovih dana, od kako je ceo ovaj haos, tenzija, napetost, sređivanje, standardno, ništa novo. Jedino što sam smršala, pa njima sad možda delujem, ne znam, lepše. Ne, ti stvarno sad zbog čega si i kako lepša, ne znam, ali stvarno si jako lepa i stvarno izgledaš mnogo lepše. A što si u subotu izbacila hleb? Ja nisam izbacila nikakav hleb u subotu. Izbacila si hleb iz ishrane, gledao sam. Nisam izbacila, Darko, ja sam to jela minimalno ovde, baš sam se trudila minimalno što se hleba tiče, to ni napolju ne jedem. Sad viška hleba imam. Tako da, to su totalne gluposti. Miona, mislim, zvučat ću smešno kada kažem da narod sve vidi, ali mi vam poznajemo... Jel moguće da dobijem pitanje, Darko, zašto si izbacila hleb od petka? Dobijaš jer je zašto od petaka kad ti u subotu brineš o liniji. Zato ne dobijaš ljudi, ja se ovde raspadam.
Ja se ovde raspadam. Kakav hleb, kakve dijete. To veze s vezom nema. Darko, ja da sam na dijeti, ja ne bih bila na čokoladama od 300 grama i na grickalicama. Ako sam na dijeti, znači jedem zdravo. Jedem jaja, krompire, meso, proteine, ovo ono. Ja od toga ništa, jedem gluposti, maks. Jedem grickalice, čvarke, slaninu, čokolade, ako je to dijeta, ako je to dijeta, onda ne znam, želim svakome da ima takvu dijetu i da smanji liniju. Ali kad smo poslednji put to jeli, realno? Pre dva dana, tri. Čvarke. Jedan obrok. A dobro, to što sam podnerala. Ali svaki dan tuna. Dobro, ajde, prestani, to ti jedeš tunu. Ti si jutro sjeo tunu. Što ti vodiš račun o dijetu? Pa ja sam jutro se oždar od hlebčine, slanine i čvarak. Mislim, to su totalne gluposti, Darko. Svaki jutro treba nešto mu podmaže krvotok i... Ja znam da se ovde...